Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu i kao što ste mogli da vidite, započeli smo novi serijal koji se koncentriše samo oko tutoriala. Najtraženiji tutorial koji ste mi stalno govorili da uradim je kako se registrovati na naš forum, zato što iz nekog razloga većina vas je imala problem sa tim. I pre nego što počnemo, samo da pozdravim sve ove koji su dole navedeni, osim naravno sebe, ne znam zašto sam ja ovde kada nisam prijavljen, ali dobro. Nema veze, tu su Aki08, Aleksa257, Luka Šešum, ne znam, i Milenko. On je VIP, zato je crven. Dobro, da ne dužimo, idemo. Kada otvorite forum, ovako, kad prvi put uđete na forum, a niste registrovani, izaći će vam ovaj mali prozorčić gde piše da ste gost na forumu. Ako ste gost, možete samo da otvorite opis i pravila. Tu naravno, evo samo da, ne mogu da pomerim ovo, mislim da mogu da pomerim. Dobro, nema veze. Tu imate opis i pravila foruma, znači opis foruma, zašto smo napravili forum i koja je poenta foruma i tako to. I imate pravila foruma, koja naravno očekujem da svi pročitate pre nego što se registrujete ili nakon registracije. U svakom slučaju bitno je da pročitate i da zapamtite, zato što kažnjavamo, ali to sve piše tamo. Mislim, kad kažem kažnjavamo, ući ćete u štos kada se registrujete i kada vidite šta sve postoji na forumu, ali dobro, da počnemo mi ovo. Kad se otvori ovaj prozorčić, imate pristupi i registracija. Nas zanima registracija. Idemo, registruj se. Sada, ovde vam piše uslov registracije, ne bla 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 bla, i piše ovde dole, slažem se sa ovim i stariji sam od 13 godina, ili imam tačno 13 godina i ne slažem se sa uslovima. Kliknite slažem se i stariji sam od 13 godina, zato što uslovi su, ne znam nija koji su, ja nikad nisam ovo pročitao i naravno ja ništa neću specijalno tražim od vas. Ako želite da se registrujete možete, ako ne želite ne morate. Tako to, dobro, onda ovde ima normalno sve, evo korisničko ime da lupimo neko, tuta, muta, e-mail adresa, imam jednu višak koju uvek koristim za neke gluposti, @gmail.com. Ovu e-mail adresu možete slobodno da ignorišete jer na njoj ništa ne gledam ako želite nešto da mi šaljete ili tako to. I šifru da vidimo, nebitno, neku sam lupio. Onda odaberete pol, muški, ženski, reći ćemo muški, pošalji. Onda da potvrdim šifru, opet isto ukucam i captcha da ukucam 5G VZK, ne znam da li će da mi traži veliko V i Z, ali ukucat ću veliko V i Z, pošalji, ova nije validna, iz nekog razloga nije validna, nema veze, u svakom slučaju. Nema veze što se ja nisam registrovao, ali poenta je da se tako registrujete na forum. Ako sve isto uradite kao ja, naravno sa vašom e-mail adresom i šifrom i username-om i sve, registrovat ćete se na forum i samo možete sledeći put kada vam se otvori onaj prozorčić, samo kliknite pristupi i ukucate vaše korisničko ime, šifru i pristupite. I to je to. To bi bilo to za ovu epizodu tutoriala. Ako vas još nešto interesuje da napravim tutorial za to, postavite u deskripciji. Nadam se da sam vam pomogao. To bi bilo to. Novi tutorial u sledećoj epizodi. Ovaj serijal neće da bude po rasporedu, nego kad jednostavno snimim, tad ću postavim. To bi bilo to. Prijatno!